Dobro jutro. Počinje zasedanje Skupštine Srbije sa 60 tačaka dnevnog reda, od budžeta do medijskih zakona. Šta poslanici opozicije mogu da učine da spreče usvajanje medijskih zakona koji vraća državu preko Telekoma u medije? Jedno je od pitanja za mog gosta, potpredsjednika Skupštine Zorana Lutovca, koji je predsjednik Demokratske stranke. Gospodine Lutovac, hvala što ste ovde. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Da počnemo od 60 tačaka. Ovo su sve tačke na 5,5 A4 formata stranicama. To deluje kao da ćete do izbora 2027. koje je Vučić najavio raspravljati. U čemu je kvaka? Upravo tako. I kada smo ranije imali rasprave o budžetu, rebalansu budžeta, mi smo imali po 30. Ovo je rekord. Jel se pamtite nekad 60? Da vam kažem, o čemu se tu radi? Radi se o tome da, evo, daću vam primer Demokratske stranke koja ima 10 poslanika. Mi imamo vremena 12 minuta da raspravljamo o 60 tačaka. Drugim rečima, kada bismo uzeli da čitamo koje su tačke, mi bi potrošili sve vreme. A kamoli o nečemu da raspravljamo? Pa u čemu je onda kvaka sad? Kvaka je baš u tome. To je tako napravljeno. Jer da je posebna sednica o medijskim zakonima, kao što bi bilo normalno. Ili o budžetu. Ili o budžetu. Mi bismo za svaku od tih tačaka imali po 12 minuta, plus šef poslaničkog kluba ima 20. E, to je druga stvar. Ovako, oni nama daju 60 tačaka i vi morate da izaberete šta vam je važno. Da li je važan budžet, da li su važni mediji, a sve je važno. Sve je važno, natrpano i pri tome zatrpano još tačkama koje nisu ni približno toliko značajne za društvo u celini. Niti su bliske. Tako, niti su bliske, to su babe i žabe. Da. I sad, zašto ćete se vi onda opredeliti u tih 12 minuta? Podelit ćemo se, kako vam kažem, ja sam uopšte razmišljao... Šta je tu najvažnije od tih 60? Ja sam uopšte razmišljao o tome da se svi kao opozicija dogovorimo da ne pristanemo na to, da izvršimo jednu vrstu pritiska. Kažemo, ne može to tako. I šta onda? Ne može to tako i da sprečimo fizički da se to tako dešava. Ovo nije prvi put da nam to rade. Ne možete vi za 12 minuta, kažem vam ponovo, da pročitate sve to. Ono što može da se uradi jeste, ne može opozicija sama da učestvuje niti u ovome, niti u bilo čemu drugom. Potreban je pritisak javnosti i to nam, potrebna je solidarnost. Da se svi mi kažemo, ljudi, ne pristajemo na ovo. I sad, kada je reč o medijskim zakonima koji jesu nama sada važna tema i u ovoj emisiji, to je važna tema inače za društvo, vraćanje države na velika vrata, faktički preko Telekoma u medije, postoji ipak nekakva solidarnost, zar ne? Imate medijska udruženja, medije, vas iz opozicije, znači postoji neka društvena solidarnost. E sad, uprkos tome, da li je moguće sprečiti danas usvajanje na neki način? Dakle, formalno nije, ali ja govorim o nečemu drugom, ja govorim o građanskoj neposlušnosti. To je također legitimno sredstvo borbe kada se donose stvari kao što je ovo nasilje, ovo je institucionalno nasilje. Navešću vam jedan primer još drastičniji od ovog. Zakazuje se sednica koja bi trebalo da se zakaže, znači po hitnom postupku 24 sata ranije. Međutim, oni su napravili grešku i napisali pogrešan član koji podrazumeva da mora 7 dana ranije da se zakaže. Ja ukažem na to i to bi bio razlog da se sednica odloži za 7 dana. Međutim, šta su oni uradili? Oni su rekli, pa ajde da glasamo o tome. Znači, mi glasamo o notornoj činjenici, da li je danas ponedeljak ili nije. I izglasamo da danas nije ponedeljak, nego je subota. Dobro, i sad, građanske neposlušnosti nije bilo u slučaju medijskih zakona, članovi su menjani preko noći, neki su uspeli da se pomere, ovi drugi koji se odnose na Telekom, faktički na vraćanje države u medije, ono što smo posle 5. oktobra, što je bila alfa i omega da se izbaci, mi ćemo faktički imati ponovo od medija takozvana javna preduzeća. Dakle, ne može ništa da se uradi, formalno kažete. Šta onda znači to? Da se sutra budimo u potpuno novoj medijskoj situaciji? Ili ćemo da se budimo, ili ćemo da se probudimo. Moj stav je da treba da se probudimo i da ne pristajemo. Nepristajanje na nasilje institucionalno, donošenje zakona na silu, jeste pravo građana. Ono s čemu hoću da vam kažem, vi govorite da je bilo solidarnosti u ovom slučaju. Da li, vrlo ograničeno. Ograničeno, tačno. Samo opozicija i samo profesionalno udruženje. Ja govorim o široj društvenoj solidarnosti. Ne tiču se mediji samo vas.
ili samo opozicije. Mediji se tiču pre svega građana. Građani moraju da se bore za svoje pravo da imaju pluralizam, da imaju različite medije, da imaju medije koji ih informišu, a ne koji vrše propagandu. Ali ne deluje da ih to tangira onda? Pa ne tangira i zato što postoje ljudi koji smatraju, kao što sam ja, da treba da pokrenemo celu jednu društvenu pobunu ako treba zbog toga, a postoje drugi koji smatraju da to treba samo legalni tokovi. Ako se mi budemo ponašali da je legalno nešto što nije legalno, jer zakoni koji se donose na silu i koji nisu u interesu građana, nisu zakoni. To je nasilje. To je nasilje koje legalizuje pljačku, legalizuje monopole u medijima. To mi imamo kao građani pravo da se protiv toga pobunimo. Da vam pročitam nešto. Neću da kažem da je ista situacija kao 98. Kolega Voja Stevanović nam je poslao izjavu profesorke Vesne Rakić-Vodinelić, koja je objavljena u Evropljaninu 98. godine, pošto je usvojen Šešeljev zakon o medijima. I profesorka Rakić-Vodinelić 98. kaže ovo. Zakoni se ovde donose preko noći, mogu da budu zakoniti, ali ne moraju. Srbi žive u anarhoanomičnoj strahovladi antipravne nedržave sa elementima kolumbijskog sindroma. Antipravna država svoje autoritarno ustrojstvo dokazuje iz dana u dan. To je bilo 98. 98. Ja potpisujem to 23. godine. Evo, ja to potpisujem danas. Nema razlike. Pa neko je pogrešio, svi smo onda pogrešili, je li tako? Pa, pogrešili smo zato što dozvoljavamo tako nešto. Ne mogu kad izađu prosvetni radnici da oni samo izađu na ulice, da drugi kao njih se ne interesuje, jao, zakrčili su saobraćaj. Ne, nego ima svi da izađemo, da se solidarišemo s njima. Isto je tako i sa medijima. Izvinite, mediji nisu stvar samo medijskih kuća, to je stvar svih građana. Da, i sad vi imate danas sastanak kao potpredsednik Skupštine sa predstavnicima Koalicije za slobodu medija i Asocijacije nezavisnih elektronskih medija. Šta je, u kojoj funkciji sa taj sastanak kada deluje da je sve propalo već? Dakle, mi smo svesni toga da oni ignorišu institucije, da vrše nasilje, ali mi činimo sve da bismo pokazali da poštujemo institucije, uradit ćemo sve ono kako treba institucionalno i pokazat ćemo drugima da je potrebno da razgovaramo, da budemo solidarni jedni s drugima, pokrenut ćemo, samo da vas podsjetim, u decembru mesecu mi smo pokrenuli inicijativu za smenu REM-a, niko nije se osvrnuo na to, pokrenuli smo inicijativu, interpelaciju protiv Siniše Malog, ništa, zbog čega rupa u odredbi gde je to otišlo na odbor za ustavna pitanja i oni ne odgovaraju. I tako će i sada. Međutim, mi šaljemo ovim poruku. Šaljemo poruku da kao društvo, kao opozicija, kao udruženja profesionalna, kao nevladine organizacije, šaljemo poruku javnosti da je to nedopustivo. Dobro, i sa čim odlazite na taj sastanak? Da li kao potpredsjednik Skupštine imate neku ideju, kao lider na kraju i Demokratske stranke, imate ideju koju ćete izneti ovim udruženjima? Dakle, pored mene, kao potpredsjednika Skupštine, tu će učestvovati i predstavnici drugih političkih stranaka koji imaju poslaničke klubove u parlamentu. I mi ćemo svi tamo skenirati koji su ključni problemi i pokušati da nađemo način i model kako da izvršimo pritisak da ono što je nedopustivo ne može i da prođe. Da li mislite da to, da i ovo treba ići preko međunarodne javnosti? OEBS uz veliki napor je uspeo na onom celodnevnom sastanku da na neki način prisili premijerku i vlast da odustanu od ta dva stava koje su bila sporne i koje se odnose na odnos kablovskih operatera, emitera i REM-a. Da li vam deluje da Evropu, da međunarodnu zajednicu, da bilo koga brine to što oni hoće preko Telekoma da podržave medije zapravo? Pa ja mislim da ta briga nije ni izbliza onolika kolika bi trebalo da bude. U svim izveštajima, međunarodnim izveštajima, upravo stoji da nema vladavine prava i upravo stoji da nema slobode medija. Ako je to tako, oni će pomoći ukoliko smo mi solidarni, ukoliko mi pokažemo da brinemo o tome, da nam je stalo da to... A ne znaš što nismo već to pokazali? Što se to nije pokazalo? Evo, ja sam spreman da stanem ispred, da snosim bilo kakve konsekvence, posledice, da izađemo ispred i izvršimo
pritisak. Jeste li spremni svi da branite svoja prava? Ja jesam, evo, spreman sam da snosim sve posljedice za to. I sad, imate li političko objašnjenje zašto uoči izbora, mislim, ovaj zakon, pitanje da li će stupiti na snagu i da li je on bitan zbog izbora, jel? Ali u suštini, uoči izbora sa svim problemima oko Kosova, sa svim problemima na međunarodnom planu, vlast se opredeljuje da donosi ove stavove za koje unapred zna da će biti problematični i neprihvatljivi za ceo jedan pol društva i političkog i političkog pola. Pa ponašaju se tako zato što su anestezirali javno mnenje, zato što kontrolišu ogroman broj medija koji pokrivaju celu Srbiju i imate oaze kao što je ova i još neke male oazice koje pokušavaju da kažu ono što je problem u društvu. Oni hoće i to da zatru. Hoće da zatru ostatke slobodne misli. To je njihova suština. Na tome počiva njihova prednost na izborima. Na tome počivaju njihovi izborni uslovi. Dakle, mediji, kontrola medija, ograničavanje, pritisak, finansijski pritisak na one koji nisu uz njih i politički pritisak da se ponašaju u skladu sa sobstvenim interesima. Ali to su imali, znači, i bez ovog zakona oni to imaju, što kažete. Jeste, ali ovim što žele sad da, ovo? Ovim žele da cementiraju stvari koje su već do sada uradili. To je legalizacija, na primjeru, medija. Kao što ste imali nelegalne objekte, pa su dozvolili zakon o legalizaciji nelegalnih objekata, tako su nelegalno preko Telekoma dolazili do medija, sada naknadno žele to da legalizuju i ne samo to, nego da otvore prostor da i dalje to rade. E, o tome se radi. Da zatru poslednje ostatke slobodne misli u Srbiji. To im je cilj. Dobro. I sad, da li je profesor Bešić u pravu kad kaže da je ovo poslednja faza autoritarne vlasti koja sada ulazi u represiju? Ili nije u pravu? Reći da tek sada ulazi u represiju je prilično blagonaklono prema ovoj vlasti. Da je represivnija nego što je, mislim, ne u represiju, da je represivnija da se ispravi. Mi ulazimo, znači, iz jednog autoritarnog društva u jedno društvo koje je sličnije Severnoj Koreji nego bilo kojoj demokratskoj državi u Evropi. To je posljedica toga. Dakle, vi, ako recimo da damo primjer izbora, vi ako nemate slobodne izbore, ali ne samo uoči kampanje pa da imate one blokove koje niko ne gleda gde je neko bio i šta je rekao, nego da imate slobodne vreme, sve vreme slobodne medije, građani nisu u stanju onda da dođu do informacija, ključnih informacija na osnovu kojih mogu da se... Druga stvar koju rade jeste što upisuju ljude iz drugih država sa dvojnim državljanstvom. Dakle, to je krađa pre održavanja izbora. Postoji krađa za vreme održavanja izbora, ubacivanje listića mimo onoga što jeste, onda potpisivanje kontrolnih listića jednom rukom i na kraju postoji krađa posle izbora, prepravljanje zapisnika. Dakle, to je faza. Vi ulazite u izbornu trku i sad drugi kažu pa dobro, vi sami. Ne, to je stvar svih nas. Ne možemo da kažemo vi morate sami da se nosite s tim, kao što mi ne kažemo da mediji moraju da se nose sami sa svojim, jer to je sve društveni problem. Ali sad se samo vraćam na to pitanje, dakle, da li je pitanje podržavljenja medija, medijske situacije, pa i ovoga o čemu govorite, stvar zakona ili političke volje? Dakle, jer mi i bez ovog zakona imamo istu situaciju. Imate različite političke volje. Imate autoritarnu vlast i stranke koje apsolutno su svesne da bez represije, da bez kontrole medija, oni nemaju izgleda da dobiju izbore. Ali to već imaju, zar ne? I oni imaju volju da tako ostane. O toj izbornoj volji govorimo. Na drugoj strani, mi imamo političku volju da to promenimo. Ključni faktor između ove dve političke volje jesu građani, jeste javnost, jeste opšta solidarnost svih onih slobodnih profesionalnih medija i javnosti. Ako se svi udružimo, onda imamo šanse nešto da uradimo. Političke volje među njima prirodno je da nema, jer bez tog monopola oni ne mogu da zadrže vlast.
I samo da se zadržimo još malo na ovoj današnjoj sednici Skupštine, apropo ovih zakona, da li biste rekli da suštinski postoji neki dogovor, da li u opoziciji imate neki plan, šta ćete danas činiti povodom toga, jer su sve opozicione stranke faktički rekle da je nedopustivo ovo što se dešava u zakonima? Dakle, tu imamo dva pristupa. Jedan je pristup da preko tog vremena koje imamo, koje jeste ograničeno, da se obratimo javnosti Srbije, jer je to jedina prilika da preko RTS-a koji pokriva celu Srbiju kažemo ono što treba da se kaže, i drugi pristup je da se koristi građanska neposlušnost. Dakle, i jedno i drugo, i za jedno i za drugo je potrebna opšta saglasnost. Ja sam iskreno da kažem za građansku neposlušnost. Pa znači, vi u suštini nemate dogovor šta ćete ovim povodom raditi, ni plan nikakav, ili tako? U 8.30 je kolegijum, ja ne znam šta je, zbog ove emisije sam izostao sa tog kolegijuma, jer smatram da je važno da imam dužnost, obavezu da ispoštujem mediji koji me zove i da se obratim javnosti, ali će otići moje kolege tamo i mi možemo na licu mesta da se odlučimo ili za jednu ili za drugu opciju ili za kombinovanu. E sad, kada govorimo o situaciji koja se odnosi na izbore koji sami pominjete, da li biste rekli, evo, sinoć je Pavle Grbović rekao 98% će biti ta lista Srbija protiv nasilja, Demokratska stranka jeste za jednu listu, da li je dogovor završen? Pa dogovor još uvek se razgovara, jer je potrebno napraviti paket, jer govori se o izborima, mi smo tražili razdvojene izbore, ali on ne želi razdvojene izbore. Zašto ih ne želi? Zato što želi da preko parlamentarnih izbora motiviše ljude na lokalu da glasaju za njega i njegovu listu. E, ono što je potrebno da bismo se dogovorili jeste da bude paket dogovora koji se tiče i Beograda i cele Srbije i Vojvodine, pošto će tamo biti pokrajinski izbori, ali i izbora na lokalu. To je kompleksno i tu treba... Šta je tako kompleksno? Mislim, vi svi imate sličnu ocenu stanja u društvu. Evo, malo čas od početka emisije govorimo kakvo je stanje društva, kakvo je stanje ekonomije, kakvo je stanje u političkoj oblasti, kakvo u ekonomskoj, kakvo u obrazovnoj, nasilje i tako dalje. I onda, 5 nedelja pred izbora, faktički, vi nemate dogovor. Prvo, izbori nisu još raspisani. Ali će biti 17. Do 2. novembra ima vremena da budu raspisani. Znači, do 2. novembra ima vremena. Dakle, do 2. ima vremena. Ako se raspišu, mi ćemo imati do tada dogovor, sigurno je. Ali ne radi se tu o mandatima. Tu se radi o strategiji kako da dođemo do najboljeg rezultata. Ali se vaš član napustio onaj sastanak zbog mandata, je li to tačno? Nije zbog mandata. To nije tačno. To je potpuno pogrešna informacija. Mi od 2018. godine kao Demokratska stranka se zalažemo za jedinstvenu listu. I na tome stojimo dan danas. Dakle, mi jesmo za jedinstvenu listu. Ono za što se takođe zalažemo jeste da to bude kompletan dogovor, a ne segment po segment. Hoćemo da se dogovorimo za svaki eventualno raspisani izbor u Vojvodini, u Beogradu, u parlamentu, na lokalu. I tu treba naći neke principe koji su pravični, pravedni, koji uzimaju u obzir razne indikatore koje vode ka tome. Najvažnije da mi... Šta nam sad govorite u stvari? Govori vam o tome da ako mi ne pokažemo međusobno razumevanje i solidarnost... Pa da li je moguće da ne pokazujete u ovim okolnosti? Naravno da pokazujemo. Ja sam učestvovao i u razgovorima u oči 5. oktobra. Mislite da to ide tako? Sedneš jedan dan, e dobro, dogovorili smo se, doviđenja. Ne. Mora da se uvaže neke različitosti, specifičnosti, činjenica da je Vojvodina po svom sastavu i po razvijenosti političkih stranaka različita od juga Srbije ili centralne Srbije ili Beograda. I da se tu razlikujemo. Neko ima veću ambiciju i bolji položaj u Beogradu, a neko ima u Vojvodini. Dobro, a šta je u suštini... Kako da kažem, za vas ključna politička poruka ili tema izbora za opoziciju? Šta mora da bude tema izbora za opoziciju? Tema izbora pod broj 1, moramo da napravimo zajednički društveni front. To podrazumeva ne samo dogovor političkih stranaka,
koje će biti na jednoj građanskoj demokratskoj listi, nego i dogovor sa drugom stranom koja će biti u nekom drugom bloku, šta se dešava posle toga kad dobijemo više glasova. Govorite o desnici i o... Govorimo o tome da mi, kada se završe ti izbori, mi moramo da napravimo neku prelaznu vladu koja će da obezbedi prve slobodne izbore. Pod uslovom da osvojite dovoljno glasova za prelaznu vladu. Zato idemo na izbore, valjda. Ako nećemo, osvojit ćemo dovoljan broj glasova, jedino ako mobilišemo građane, ako napravimo nešto što se zove društveni front ili društvena opozicija. Nije dovoljno da se samo političke stranke dogovore. Dobro. Moramo da mobilišemo ljude i da se građani koji ne žele da budu u strankama, koji ne žele da pripadaju bilo kojoj političkoj organizaciji, ali žele promene, žele bolji život, žele standard, žele borbu protiv siromaštva, borbu protiv nejednakosti, da stanu u jedan jedinstveni front. Moramo sada da završavamo, ali šta je ključna tema? Dakle, upravo ovo što sam sada pomenuo. Pa znamo, ne, kad kažem ključna tema, šta je poruka koju vi šaljete biračima? Poruka, šta je vaša ideja s kojim idete? Moramo biti solidarni, ujedinjeni, da bismo suzbili siromaštvo, nejednakost, da bismo povisili standard, da bismo sprečili da se da novac se obezvređuje iz dana u dan, iz nedelje u nedelju. Da. Oni kažu nikada nisu bile veće plate nego što su sad. Bile su veće 90-ih. Svi smo bili milioneri, milijarderi, ali za te pare nismo ništa mogli da kupimo. Ako iz toga nismo izvukli pouku, onda nam nema spasa. Ja mislim da nam ima spasa i da treba da se udružimo. I dogovor, završetak tog dogovora će biti, bilo je reči, krajem one nedelje, krajem prošle nedelje, pa nije. Znači, ne znam ko je najavljivo, ja nikada ne licitiram sa terminima i mislim da je mnogo važnije da to bude kvalitetno i da budu svi zadovoljni, motivisani i da tu pozitivnu energiju emitujemo prema građanima. Hvala što ste bili gost. Hvala i vama. Televizija N1, bio ovo potpredsjednik Skupštine Zoran Lutovac, lider Demokratske stranke. Ostanite i dalje uz Novi dan. Prijatno.